Nalazimo se u maloj galeriji Ulupuca u Uzun Mirkovi ulici broj 12, Beogradu, na domu Kalemegdana. U toku je otvaranje izložbe 3D Art. To je 18. godišnja izložba Valjevske sekcije Ulupuca. Udruženje likovnih umetnika primijenjenih umetnosti i dizajna Srbije ove godine putem naše sekcije pozvalo članove svih sekcija Ulupuca da učestvuju na ovom konkursu. Konkurs je imao ograničenje formata do 40 cm, a tema je slobodna bila. Konkretno imamo ovde sada 31 izlagača. Krenula negde početkom 2000. godine kao ideja da se u stvari omogući umetnicima da mogu da izlažu i da budem iskren da pomalo prave biografiju. U početku izložba je bila, vidim da je zadržala do danas, pola, nekada dve trećine članova sekcija, ali je tu bilo i umetnika koji nisu bili članovi, pa su bili po pozivu dosta renomiranih umetnika je prošlo kroz ovu izložbu. Negde ove godine kad je to raspisano, ja sam, moram priznati, bio jako iznenađen. I to je neki razlog, ja se već malo polako povlačim sa scene, ali evo, čisto da damo podršku, mislim da dobar broj kolega prosto doneo radove da bi koleginici pomogli u realizaciji ove izložbe i da prosto damo vetar u leđe, da pokažemo da još uvijek smo tu i da postojimo. Ja se inače bavim evo već duže vremena terakotom i nekom vrstom obeliska, tako da sam i ovaj put ono, rad u terakoti. To je neka preokupacija kojom se ja bavim poslednjih desetak i više godina. Tako da evo, to je samo neki nastavak onoga čime se bavim. A kažem, ovo je prilika, revijalna izložba i jednostavno želja da pokažemo da možemo da živimo i u ovo vreme normalno, da postojimo i da ljudi rade svoje skulpture, da niko nije stao i prekine se, čekamo da se završi sve. Prosto postojimo, eto. To je i ova izložba je dokaz svega toga. Ovaj rad je, u principu, nije namerno, ali je to posledica ovoga svega što proživljamo intenzivno sad u zadnjih godinu dana, ali mi ovako iskušenje i pritiske imamo stalno. Od kako ja znam za sebe, to su stalno neke iskušenje. Tako, ovaj rad je pod naslovom Rađa se novi svet. I to šta znači da rađa se novi svet? Bez obzira da li to nama prija, da li ne prija, da li će to nam biti lepo ili ne, neki novi svet će nastati. I šire i bliže gledamo. Znači, mi smo sad svedoci da se stvara novi svet, to su neka nova pravila, novo sve, a isto je ovo neka nova forma života koja može da raste i na krvi, a može isto da bude i snažna i lepa i tako. To je neka ideja rada. Tehnika je staklo oblikovano u peci ili staklo oblikovano u peci, to je naj... To su istraživanja sa materijalima, kalupima i slobodnim padom stakla i to su ti neki rezultati, bojama i tako, i ovo je jedan uspeo primjerak. Stakla je za mene jedan stvarno magijski materijal. Od kako su pronašli te stakle, kako su pravili te prve neke perle, pa onda prvo zapravo stakla je... Bili su udari munja u pesku ili tako nešto, ili vulkansko staklo. To su dva neka stakla koje su tako nastala. E onda su posle ljudi slučajno nekim eksperimentima pronašli, u tom pesku se pojavilo i još nekih elemenata, navodno kad su uložili vatre ili kad su grnčari pekli na otvorenom plamenu, onda su se tu pojavilo neko staklo. Znači, to staklo je taj neki magijski element uvek bio, nastao iz vatre, nastao ovako, nekad su kontrolisali, nisu znali da kontrolišu. Nešto je tu meni privuklo, kao materijal, ima nešto. Nekako se dobro slažem. Na ovoj izložbi izložena je, kao što se vidi, skulptura malog formata, rađena u livenom olovu. To su radovi koji su nastali pre... Mislim, dve godine. Poslednje 30 godina se bavim skulpturom u prostoru i ono što izlažem na svojim izlažbama su opet prostorne, neke varijante instalacije, nečega. Znači, radi se o većim, uslovno rečeno većim komadima.
Tako da meni kudi kao više vremena oduzme da uradim to nešto što je skica, nego da uradim veliku skulpturu. Proces izrade je, mislim, isti kao i za svaku drugu skulpturu. Znači, uradite nešto u glini, torlijete u gipsu, s obzirom da je to za sama lijem olovo, znači ne dajem majstorima, ulijete olovo, te kao, izvijete jezero, obrijete olovo i skulptura bude gotova. U svakom slučaju, taj proces može traje 5 dana, može traje mjesec dana, u zavisnosti koliko se angažuje. Ja sam predstavio prostornu grafiku koju sam radio na doktorskim studijima. Rad je 3D štampa, malo konceptualnog karaktera, ali to je nešto novo što sad želim da istražim u ovom nekom periodu i studija i svega. Tako da i dalje se bavim 3D štampom. Pravim neke koncepte, još neke ideje mi padaju na pamet da iskombinujem nešto sa specijalnim efektima i sa algoritmičnim skulpturama koje mislim da mogu da budu jako interesantne. I trenutno to istražujem, znači neko proceduralno modelovanje i algoritmičku skulpturu. To mi je nekako sad tema rada. Ja sam se na ovoj izložbi predstavila radom koji je, da kažem, pogled iz bliske budućnosti, iz daleke budućnosti na sadašnji neki trenutak, odnosno ovaj naš trenutak korone, pa moja tema je bila pogled na ljubav i na raspravu u ovom našem trenutku pod maskama, da kažem, to je bio neki osvrt na to. Što se tiče materijala, ja sam ovdje, da kažem, iskočila iz svog standardnog porcelana. I ovo je 3D print konkretno, koji je plastika praktično, ali je patinirana, tako da izgleda starinski, kao da je, da kažemo, iz davnina. To je nešto novo za mene, prvi put sam to probala, u ovom trenutku imala sam mali problema, ali ispalo je, da kažem, kako treba, zadovoljna sam ja. Mislim da bi bilo lepo kada bi našli neki veći prostor da organizujemo ovu izložbu u nekom većem prostoru i da nemamo neka ograničenja tipa formata. Skulptura traži prostor. Nije lako rasporediti skulpture tako da svaka skulptura dođe do svog izražaja prosto.